Dobrovece! A ovdje žuraja je. Samo prvo zapitamo, će biti vatrometa kasnije? Neće! Ole, dale, bro, beži! Beži, ćeš ko strada, da vam još kumaš. Nemaš, jel da? Nema. Ja, ne uđeš. Nema. I kako se ne može na dobro? Ostavni je da bez... Bez možda i tamo stuže. Ka, kažite mi ko je tamo u onoj kući, ja zamalo da ne uđem i ne da... Leno, objasni mu zašto nisi tamo u onoj kući. Zato što smo prodali taj stan. Zamalo ja poklone tamo da ostavim. Ljupan i slučaj. Srećom, bili smo na vezi, čitao dan, pa mi objašnjavao vaše kretanje. Dobre. Kretanje odavde, Bujadina Sekulića, centar grada, trg. Kaže, sad ćemo tamo biti blizu, blizu. Kaže, sećaš se onog nastradalog od prošle godine, kao što sam rekao. E, kod njega. Pa dobro je ove godine. Ne pucam. E, ko je ovdje snaža, da vidim? Ko je snaža? Jo! Ja! Do, Raule! Pogledaj, ovo, pogledaj, ovo je to. Pogledaj, ovo je ispao. Vidi, vidi. Ajde, ti onda ostavi ovaj šta. Skidaj se, Miloš, da vidimo. Da, eto! Vidimo! Pazi, ovdje malo promasterom zemlom, ali ste to. Fantastično je radim. Joj. Dobre, Jasko. Dede, je bila teška godina? Ja. Niko, ne da vas sam. Srećom to za prošlo. Na sloniku, na čošenju. E, nisam, gostiš? Jao, ja ti mašim. Da. Na metu. Dobre. Na metu. Bez obzira na to što si suflirao tamo od pozadnje, ja sam da ti ignorišem. Kažem, ovo su posljedice prošlogodišnjeg Lugarca. Lugarca broma. Zavaj. Pa je super. E, nastavnici svi se sam naučile djecu mnogo bolje, da to duže traje. Ja sam tačan bio. Ljub, dolazi, dolazi, izgleda ćemo biti kraće. Dobro. Leno, bre. Lenja. Nisi Lenja ime našao? Dunja, a ovo ko je? Jovana, ti? Mini Kliš. Mišao. Godina. Mišao. Ali imaš sada godina? Od 9. Od 9 godina? Ti? 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0, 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 0
Raša se pije. Thank you. Rašo, pokazi brzo. Brzo, spasavaj situaciju. Preko brda, preko brega, i tebe osjećaj. Ljudi neke puze sanke, sve brne i tako. Miloše, kaze, ne sreći sa staze. Baci se u zadnju kupu. Miloše, za šta si? Vinjak, konjak? Miloše, ko je lošiji u igrici? Izgleda da tebi ne ide. Ne, ja ne vidim. Znao se, zato mi sam uveren na to. Lenoš, jesi ti nešto poželjela da je dobraza? Nisam... Ti nisi ništa dobila od dobraza? Jesam. Ja još nisam dobila. Opa! Opa! 26. novembra majke mu stavlja. Tako. Ja podržam te po 26. novembra. Pa i da, od mene ćete da više osam kiše. Ima osam. Nego, ovaj, jeste li pisali pismo ne dobro? Ja! To je greška. To je greška. Ja jesam, meni u sobi. Šta radi u sobi kad treba da nesime po sebe mi polozi da brazi? Ali trebalo da stigne na brazu pre nego što je krenuo sa svojim sakom. Dve markice od 23 dinara. Leno, ti znaš gde se... Kog te žine, jer oni uvijek imaju puno želja. Ne može s njima. Slušaj, deda, Leno zna. Desni čošak. Desni čošak, prezime ime. Šta je moje prezime, šta je? Nauče da kad si šakro da je pošto markica i želja se sa tome ovo. Šta se radi? Jel mi može misliti? Niko, ti si Deča. Adresa, adresa, adresa. Severni pol. Okrenemo kovertu, šta se od pozadi piše? Severni pol. Šta se na pismo od nas da piše? Ne, on sam čekio, ne. Ko šalje? Viktor. Dobar, morat ću sviđa. Ti ste pošta šalje. Ne, ne. Vaše ime, prezime, oni koji šalješ. Ajde ti sad kaži tvoje ime, prezime. Tvoje. Adresa. Broj. I onda šta ide? Tvoj broj za Sombor. Da. Ne, još imaš treba da ih naučiš tako malo. A nisi pisala, znaš kako se piše. Ajde da podelim ove slike. Ja sam malo stavljala. Dobila. Bravo! Kako misliš da budu neka napraviš? Ja ću ne. Ja stavljala. Ja stavljala. Kad ne urodi plodom, mesec dana u podne, i onda u noću, u ponoć, opet u. Lajko, daj dedi jednu čašu voda u ovoj da ima tu pri ruci puno priče. Veruj mi, hvali će sigurno. Moraš biti uprav. Ne sad. Ja ti kažem. A ne sad, i ti minut kasnije. Možeš ti ići. Danas uveće Novogodje. Možeš uzeti. Ali kažem voda u ponoć. To legenda, vidi deda. O, dede, izvoli dede. Brale, ja ću kod ovog tvoj kuma dolazi. Navadit ću se. Ajde, čekaj, ih kod ne ispada, dobro. Možeš ti srki? Kola kolu? Nema. Ha, pa šta me zjebaš se, Dibre, pa šta ću ja, bre? Nema. Ne, hoćeš pićar? Ne, neće, Dibre, sve. Ne, sipo mi vinjak. To liči na njega. A, ako hoćeš, ne. To liči na njega. E, jedan pokojni je to uvek. Sam nis vidio kako na njega, da ne bi delo je vinjak. Da ne bi bio pokojni. Neno, ali imaš bolju kapu. Čekaj ovako,
Lena, ako možete neku drugu pesmicu, sve ovo što smo zajedno otpjela? Da, jedno. Ajde. Utišaj ovde, čujem. Samo su tu takve igre. Pustajte Miloša, samo kad dođe na red. Predom, sad ti. Sad Milos te prati, on je drugi glas. Zna Jingle. Da, znam. Ja znam, ja znam više. Onda ti, dođi ovako, ne mogu da te tu gledam, nizam te, zavrtiće mi se. Sedi. Može? Yes, sedi. Ti biješ, ne znam. Dobit ćeš petardu. Prošli ga li si dobio vatru, već ću dobio petardu. On je dobio petardu. Znam je to da. Možemo to bilo jezivo, majke. Jezivo je, mište. Ti možeš da zamisli, pa ovaj pored Mr. Grašan. Kumova, utok, pored Baruca, pokrije. Neki osam sati! Pored dede, deda gubi dugme i peta njegovu da razlavu. I je, bote kako. Jingle, jingle, jingle rock, jingle chime and jingle time, dancing and prancing with your mommy's queer. And frosty air, the right and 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 the Dođi ovamo, kod je da braza, on je ujeda. On sam voli priča. Pa su prije nima ništa. Pazi. Ne znam. Bilo koju pesmu iz škole, što si Jelici pevao? Ne znam. Ne znam. Ne znam. Znaš ovo? Zvijezda hvali mako, mane voli doko. Lepi zvijezda hvali mako, mane voli doko. Kršti, kršti. Pršti, pršti, bila staza, evo deda mraza. Meni utku belu što ume da spava. Meni lugi strilu da ubije glava. Meni utku, meni lopku, meni lugi strilu. Svima mnogo radosti i puno veselja. Sretna nova godina i vama i nama. Sretna nova godina i vama i nama. Sretna nova godina i vama i nama. Fredi! Bravo! Vinil, preskače. Bravo, bravo, Lino! Bravo, Lino! Ođe, Lino, te ljubi! Bravo, ej! Pa ti si narastao, bravo, dete, ej! Bravo! Ej, uvaka, čaj! A uvaka? Ajde, Miloš! Ti si se ovdje. Ajde, Miloš! Ajde, Miloš, daj nešto da čujemo. Čekaj, Miloš je iz Košutine sreće klupe. Ajde, Miloš. Ajde, Miloš, malo. Uzdravi, Miloš. Ajde, Miloš, izvisit ćemo za čokoladu, ako ne budeš recitor. Nemoj, zezamo, dobit ćemo paket, samo ko recitor. Da, Miloš, dobije prvo slatki paket. Ej! Za čak slatkiša vidi jabina, stoj na rukama. Ajde, pelaj. Ko bude bit kucu? Slušajte, slušajte. Tvoj obrat poklasi, na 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 na. I sad je neki tu svijet na zvuk. Pred tvoje mi se lor, za igra zaka što. Ho, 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 ho. Ej, zvončići, zvončići, zvonite u noć. Nego naše rano. Marketinške svrhe stavim. Čekaj, čekaj, čekaj.
koliko ćemo ovog puta poraviti? Pa koliko, hoćeš ti? Leo, ono treće. Treće? Aha. Pa pesma, neka snimaš na dve. Da, neka snimaš. A, zvončići, zvončići, zvonite, zvonite. Ovo je bilo sad. O, to je sad bilo. Lepo. Tamo, a? Ajde, ovamo svi da se uslikamo po potu. Juhu! Kaj se kaj ti? Juhu, je našo. Bravo, Miloše. Tu, tu. Čekaj, stani. Tu. Čekaj, da pobjegnem. Ne, ne možete vidjeti. Ajde. Imate uljeza. Ma nije tu.